Mirjana je jedno divno biće koje kao i svi mi povuče neku traumu iz djetinjstva. Ona je u ovom slučaju pokupila kompleks od mame i oca i cijeli život se trudi da bude bolja od toga. Bolja od onog ništa što su oni mislili da će nju da dočeka kad se osamostali i kad ode od njih. Trudi se, ali joj baš ne ide. Mislim, jel, život nije jednostavan nikome i tako ni njoj. Ostala je sama sa djetetom, razvedena je. Radi, nije baš nešto zadovoljna svojim poslom, ali šta će mora. Ali sve to mijenja dolazak njene mame, koja iznenada dolazi u posjetu i tu Mirjana nekako prvi put se pokušava suočiti sama sa sobom jer se trudi da majci dokaže kako ona može biti sve bolje od onog što je ona zamišljala za nju.